Svake 3 sekunde u svetu se dijagnostikuje jedan novi slučaj dijabetesa, a svake 6 sekunde jedna osoba umre zbog posledica ove bolesti. Aprilska predavanja u Savetovalištu za dijabetes Novi Sad počela su ove nedelje, a šta sve pacijenti mogu da čuju na ovim predavanjima? Razgovaramo sa gošćom razglednica, endokrinologom, doktorkom Slađanom Stojilović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Gospođo Stojiljković, podaci koji zabrinjavaju jeste da sve više mladih zapravo oboljeva od dijabetesa. Zbog čega je to tako i koji su prvi neki uzroci koje činimo loše svom telu, a ne obraćamo uopšte pažnju na njih? Da. Apsolutno, porast je i tendencija porasta oboljevanja svakako postoji, kako kod nas, tako i u svetu, kako među mlađim, tako i među starijom adultnom populacijom. Nažalost, savremeni stil života, greške koje činimo u životnim naše navike. Gde najčešće grešimo? U čemu? Da li je to brza hrana, nedovoljna fizička aktivnost, možda gazirana pića, je li tako, između ostalo? Upravo, eto, manje više, mi smo svi negde svesni tih nezdravih, štetnih životnih navika. Fizička aktivnost definitivno. Mi danas smo svi nekako, čime god da se bavimo i šta god da radimo, smo vezani za stolice, sedimo ispred računara, ispred monitora, raznih telefona, jel tako? I mnogo manje se krećemo nego što smo to nekada činili. To ostavlja svoje posledice. Apsolutno, brza hrana, nezdrava hrana, sadrži mnoge aditive i konzervanse koji mogu biti okidači za pojavu dijabetesa, poremećaj metabolizma. To sedenje, hiperkalorijska ishrana dovodi do gojaznosti, a opet gojaznost je nešto što je prediktor i faktor, sama bolest za sebe, a i prediktor za nastanak raznih oboljenja, između ostalog i dijabetesa. Opet, na koji način shvatiti da živimo nezdravo i prihvatiti ono što je zdrav život? I da li je u današnje vreme teško živeti na zdrav način? Pa, apsolutno, izazovi su jako veliki, ali ja negde sve se nadam da ćemo, pošto smo svesni, vi sada da razgovaramo sa ljudima i u savetovalištu kada pričamo, svi smo mi manje više svesni nekih grešaka u koje upadamo. E sad samo, znate kako, za svaki uspeh, ja to kažem pacijentima u ordinaciji, za svaki uspeh je važna disciplina i odricanje, upornost. Apsolutno, dijabetes je bolest koja može uspešno da se kontroliše, da se postignu željene ciljne vrednosti, pa sad sa savremenom inovativnom terapijom, verujte mi, te vrednosti mogu biti kao da pacijent nema dijabetes. Prema tome možemo je uspešno kontrolisati, ali je zaista potrebna disciplina. Sa druge strane, mislim da svako od nas treba da preuzme odgovornost za svoje zdravlje i da se potrudi i da koriguje svoje štetne životne navike. Na taj način ćemo sačuvati svoje zdravlje. Postoji više tipova dijabetesa, je li tako? Evo, ako možemo da spomenemo neke od njih i da nam kažete koji su to neki prvi simptomi na koje treba da svako od nas obrati pažnju. Jeste, postoji, mislim da sad ne zbunjujemo, naravno, postoji više tipova. U osnovi, ono što je važno da znamo, postoji tip 1, tip 2. Dobro. Tip 1 je vrsta dijabetesa gde u stvari najčešće imunološkim procesom u stvari dolazi do razgradnje, odnosno destrukcije beta ćelija, i kada se ošteti više od 80% beta ćelija pankreasa, dolazi do pojave dijabetesa. Taj tip dijabetesa se liči isključivo insulinskom terapijom i nekada smo učili da se, to češće se javlja kod mlađe populacije, a kao tip 2 je bio kod starije, međutim sad se to malo sve pomerilo. Tip 2 dijabetesa je u stvari dijabetes koji, znači, javlja se kasnije, ima veoma složen patofiziološki mehanizam nastanka. U osnovi je, naravno, bitna genetska predispozicija, znači manje kvalitetna beta ćelija koja produkuje insulin, ali, naravno, pod uticajem različitih štetnih faktora sredine i tako dalje, znači između ostalog i greškama u ishrani, nekretanjem, znači smanjenom fizičkom aktivnošću i tako dalje, dolazi do razvoja, pojavlja se insulinska rezistencija, dolazi do poremećaja, znači i drugih nekih inkretina, alfa ćelija i tako dalje, tako da dolazi do pojave dijabetesa. Može li se u današnje vreme o dijabetesu pričati kao o pandemijskoj bolesti?
Pa definitivno jeste, podaci su zabrinjavajući, ali negde, kažem, ako mi pokažemo odgovorno ponašanje i ako se korigujemo i ako našu decu usmeravamo i učimo zdravim životnim navikama, da umesto slatkiša uzmu jednu jabuku ili za fizičku aktivnost, ako ih podstičemo, pričamo o tome i budemo sami primer, mislim da ćemo uspeti da malo usporimo taj rapidni skok, jel tako, i to što se dešava veću incidencu u ovoj pojavi dijabetesa. Kada već spominjete fizičku aktivnost, našla sam jedan podatak, zapravo to je istraživanje iz studija, da brže hodanje može značajno smanjiti rizik od dijabetesa tipa 2. Da li je to tačno? Da li se slažete sa tim? Apsolutno je tačno i znate, ja mislim, kada dajemo savjet o fizičkoj aktivnosti, to je znači umerena fizička aktivnost do 150 minuta nedeljno, znači ne više, ne mora više od toga, to je minimum. Znači to je 30 do 40 minuta brži hod. Znači ne moramo imati personalne trenere, kupovati skupu opremu i tako dalje. Znači sasvim je to dovoljno da smatramo, da učinimo dobro za naše zdravlje. A sebe kontrolišemo, stavimo lepo jedan pedometar u telefon, sad svi imamo te pametne telefone. Tako je. Mnogo hvala što ste izdvojili vreme i bili gošće naših razglednica. Hvala i vama.